Naš gost večeras je gospodin Branko Miladinović iz Udruženja građana Istina, Tamarin i Zakonje. Ja bih rekao, neko ko se već duži niz godina sticaj nesretnih okolnosti bori za boljitak ovog naroda i bori za nešto što je svima nama potrebno, a to je promjena sistema, pravna država, uređeno društvo. Da li ćete uspjeti u tom cilju, ja vam želim, odnosno da li ćete stići u tog cilja, ja vam od srca želim, ali plašim se da će biti jako, jako teško. Hvala vam puno što ste izvolili malo vremena da popričate sa nama i dobro nam došli. Hvala vam lepo, bolje vas našao, pozdravljajući vaše gledalce, cenjene. Da evo, u prilici smo da iskažemo problem sadašnjeg društva i da damo rešenje. Time se bavimo, evo, dugi niz godina, tačnije rečeno, zadnjih 5 godina intenzivno, s tim da je udruženje aktivno učestvovalo kao predstavnik, jedini predstavnik naroda na okruglim stolovima, kada se vršilo praktično javno iskazivanje predloga za izmenu Ustava. To je bio, pre svega, Ministarstvo pravde je to organizovalo i to u 2 ciklusa u gradovima Niš, Kragujevac, Palata Srbije i Novi Sad, kažem, u 2 ciklusa. Međutim, posle je Skupština to preuzela i Venecijanska komisija, nažalost, koja ovde nama daje neke uslove kako trebamo mi da uređujemo naš ustav i kako treba pravosudni organi, odnosno sudska vlast, da izgleda, oni nama to uređuju i onda je Skupština praktično organizovala opet neka javna slušanja gde smo mi učestvovali, dali svoj doprinos. I evo sada ću vam ja reći šta mi praktično želimo kao narod koji je iskazao svoju volju ovde i koji je iskazao sve probleme pravosudnog, odnosno ukupnog sistema društva, kako bi buduće generacije živjeli u civilizovanom društvu. To je naša želja. Vidite, vi znate da mnogi ljudi ovde u našoj državi ne znaju, odnosno nisu čitali Ustav. A znate da civilizovane zemlje, odnosno zemlje koje dugi niz stotinama godina egzistiraju, kao što su Engleska, Amerika, Rusija na kraju krajeva, ne menjaju svoj ustav svaki čas kao mi ovde. Oni čuvaju ustav kao oko u svojoj glavi. Tako trebamo i mi da radimo. Ne smemo da menjamo ustav svaki 10 godina. To na ništa onda ne liči. Ali, pošto smo mi silom prilika morali da reagujemo na ovaj nered koji je praktično zahvatio kompletan sistem naše države, Republike Srbije, jer obično se govori Republika Srbija, mora se reći država Republika Srbija, jer Republic i State nije isto ako se nešto u inostranstvu predstavlja ili ukoliko neko iz naše države gostuje negde u nekoj državi ili je član nekih organizacija, znači država Republika Srbija. Kod nas se vlast deli na zakonodavnu, izvršnu i sudsku, s tim da je jako važno ovde napomenuti da je praktično Savet Evrope pod uticajem Venecijanske komisije, koja je praktično savjetodavni organ Saveta Evrope, i ona je praktično dala neke repere šta mi treba da uradimo da bi taj naš pravosudni sistem na neki način izgledao kao u evropskim zemljama. Međutim, ja sam na jednom izlaganju u Skupštini Srbije, kao predstavnik naroda, rekao, pa gde je ta Venecijanska komisija, savjetodavni organ Saveta Evrope, gde su oni bili kad smo bombardovani, kad je naša Srbija bombardovana? Gde su oni bili kad je Kosovo i Metohija odvajana? Što se nisu pobrinuli da zaštite ovaj narod? Zašto se nisu pobrinuli da zaštite prava? Da zaštite praktično decu koja su ginula pod bombama NATO pakta, koji je praktično još uvijek nekažnjen
a treba biti procesuiran za takav zločin koji praktično Ujedinjene nacije nisu dale zeleno svetlo za takav, za takav pogrom koji nas je zahvatio od 99. godine. 6 mjeseci intenzivnog bombardovanja. I sada smo mi došli u situaciju na bazi, pre svega evo i ovih zločina u novosadskoj diskoteci Kontrast, na bazi 4 velika požara u Novom Sadu, gde je 18 žrtava izgubilo život na sličan način, propustima državnih organa i propustima organa lokalne samouprave. To su inspektori građevinski, sektora za vanredne situacije, zatim turistički inspektori i ostali. Sad, šta se tu dešava? Dešava se sad jedna rašomonijada u tom svom čudu, da smo mi na bazi tih predmeta spoznali praktično organizovani kriminal tužilaca i sudija koji su u jednom saglasju načinili toliko propusta, toliko kriminala da i izlaska iz okvira zakona i ustava, a običan narod ne može ništa jer nema sankcija za njihov nerad. Šta hoću da kažem? Sudije i tužioci trenutno imaju imunitet, imaju rang ministara, imaju pravo da nezavisni su i samostalni u svom odlučivanju, nemaju obavezu licence, znači nemaju obavezu da se njihovo znanje proverava periodično i jednostavno mogu da rade šta hoće, nekažnjeno, jer nema organa koji će sankcionisati to. Mi smo onda u tom smislu načinili spisak tih sudija i tužilaca, iskazali smo brojeve predmeta, sudovi koji su to razmatrali i imamo materijalne dokaze upravo tog organizovanog kriminala i ukoliko ova vlast neće da ih procesuira, ima ko hoće, da će posle nas, ali znam da ima i mlađih ljudi koji isto tako žele da žive u civilizovanom društvu i oni će, ukoliko mi ne doživimo, ovo nastaviti. Da bi bio još malo razumniji za narod, ja ću samo reći da su tužioci su praktično činovnici izvršnih organa vlasti. To znači, oni trebaju da sede u zgradama Ministarstva unutrašnjih poslova, zajedno sa policajcima, inspektorima, saobraćajcima i vatrogascima, koji su deo izvršne vlasti Ministarstva unutrašnjih poslova. Da samo napomenem da izvršnu vlast predstavlja predsednik države, predsednik republike, normalno, i predsednik vlade, izvinite, i sad predsednik vlade normalno je i upravlja svim ministarstvima koji su isto tako sastavni deo izvršnih organa vlasti. Ovde možemo samo napomenuti da u Nemačkoj i određenim zapadnim zemljama tužioci su takođe činovnici i sastavni su deo izvršnih organa vlasti. Međutim, ovde kod nas u Srbiji tužioci sede u zgradama suda, znači sa pravosudnim organima, oni su izjednačeni tu sa sudskom vlašću, što je protivno svim normama i mi se borimo praktično, pre svega, za individualnu odgovornost sudija i tužilaca koja uopšte ovde ne postoji. Jer vidite, narod ne interesuje izbor sudija, narod ne interesuje izbor tužilaca, narod ne interesuje koliko oni platu imaju, narod ne interesuje da će oni do 100 godina vladati ili da su nezamenljivi, ali narod interesuje i zahteva ličnu odgovornost tih tužilaca i sudija i sankcije za njihov nerad, za njihovo držanje predmeta po fiokama, za njihovo aboliranje zločina i zločinaca, jer vidite po članu 51 krivičnog postupka, viši tužilac, ukoliko potvrdi odbačaj krivične prijave koju ste vi uložili, automatski on abolira zločinca, a vi kao privatno lice ne možete da nastavite gonjenje. I šta se dešava? Zločinac bude oslobođen. A narod ne može ništa.
Zato smo mi insistirali da se 160. član Ustava ispoštuje i 4. član Ustava da se ispoštuje. Zato, zato što 160. član Ustava kaže da Odbor za pravosuđe, državnu upravu i lokalnu samoupravu Skupštine države Republike Srbije je zaduženo za nadzor rada tužilaca. I sad ovim amandmanima hoće to da ukinu. Znači, jedan jedini promil i mogućnost neke, nekog filtera između naroda i pravosuđa žele da ukinu. Zašto? A narod to ne zna. Narod ne može to da shvati. I verujte, mi ćemo učiniti sve, mi smo dali jedan, evo ovako, naš stav udruženja posle tih svih sednica i poslali smo svim advokatskim komorama, poslali smo predsjedniku države, poslali smo predsjednici vlade, predsjedniku skupštine, svim udruženjima da znaju šta predstavljaju amandmani na Ustav Srbije, koji ne bi smeo da se menja, ali zato Ustavni zakon je taj koji može da se prilagođava potrebama naroda kako ovaj život teče, a ne ovako na ovaj flagrantan način. Tim pre što su ovde u predlogu i sačinjenju predloga ovaj izmene Ustava učestvovali tužioci i sudije i izvinite neka ekipa nekolicina tih ljudi koja je, ja ne znam ko ih je izabrao, ali verovatno ovi u Skupštini, koji nisu najeminentniji predstavnici Ustava, kao na primjer što su najeminentniji profesori ustavnog prava sa određenih fakulteta, univerziteta u Beogradu, Novom Sadu i Nišu, Kragujevcu takođe. Znači, trebalo bi, ukoliko bi želeli da ozbiljno utičemo na izmenu Ustava, da pre svega pitamo i građanstvo, udruženje građana, šta narod misli, a ne da se ovako prekraja preko kolena i da se jednostavno referendumom koji ovaj, je takođe ovaj, na neki način ovaj, surogat onome što je prethodilo, ovaj, uradi. E sad, ovde ja ću samo još da se da kažem da je na Ustav, na primjer, šta kaže da je to ovaj praktično Ustav, evo sad ću vam pročitati da prvi taj osnovni član. Republika Srbija je država srpskog naroda i svih građana koji u njoj žive, zasnovana na vladavini prava i socijalnoj pravdi, načelima građanske demokratije, ljudskim i manjinskim pravima i slobodama i pripadnosti evropskim principima i vrednostima. Pitam ja sad vas, gledaoce, i sve ovde u studiju, da li ima neko pojma da se ovi, da su ovi principi ispoštovani? Da li vlada narod? Da li se narod pita uopšte za nešto u ovoj državi? I da li narod odlučuje? Ja koliko vidim, narod o ničemu ne odlučuje, nego mi možemo samo još to da ponovimo, da smo obavezni na bazi miliona položenih života naših predaka koji su dali svoje živote u svim ratovima, kako u Prvom i Drugom srpskom ustanku, Prvom i Drugom balkanskom ratu, Prvom i Drugom svetskom ratu i sada ovim vremenima koja su zaista mutna i nekako ne daju neku sigurnost, obavezni smo da dozvoljenim instrumentima sistema apelujemo na sve ljude da rade u interesu naroda, jer ja sam video, na primjer, u Skupštini da su to poslanici koji su nedostojni, mnogi poslanici su nedostojni da vrše ulogu poslanika, obzirom da nisu svesni svoje odgovornosti, jer podizanje ruku i jednom praktično
neidentičnošću, jednom štete narodu. I ja sam pitao u onim diskusijama kada su pominjali prethodnu vlast, da su se žalili da je, na primjer, kad je bila prethodna ministarka pravde, pa onda ova Malovićka i još ove Mesarovićka i tako dalje, oni su, kaže, načinili jako veliku štetu državi Srbiji. I pošto su otpustili, ne znam, preko 800 sudija, načinili su, ne znam koliko je to u novcu, pa ja sam samo pitao, ako su oni načinili štetu, pa što nisu uhapšeni, što nisu procesuirani? Zašto to nije urađeno? Eto, to je, na primjer, jedan primjer. Drugi primjer je, na primjer, da u današnjem vremenu izvršitelji, ja mislim da su nemaju neku kontrolu. Katastar također je katastrofalan, upis u nekretnine je zaista jako problematičan, a Centar za socijalni rad praktično obezglavljuje porodice, jer na sumnjiv način se deca izmeštaju iz porodica bez nekog objektivnog materijalnog dokaza. Još bih samo napomenuo da nam se jako veliki broj ljudi obraća za pravnu pomoć. Mi svima izlazimo u susret koliko god možemo. Najeklatantniji primjeri su da, evo, imamo ovo sve što govorim, znači mi imamo materijalne dokaze. I najeklatantniji primjeri su da jedan mladić osuđen je na 30 godina za ubistvo koje nije počinio, da na mestu zločina je tuđi DNK, drugi DNK nije njegov, da je broj cipela 45, a njegov je 41, i to sve piše u obrazloženju presude, i da je bio u kući ili pored kuće. Znači, to su činjenice koje su u obrazloženju presude navedene. Drugi primjer je parnica za povrat poklona majke koja je radila u državnoj bezbednosti, koja je tužila ćerku da je vrati poklon zato što je ćerka nedostojna. S tim da je ćerka sudija, moramo to napomenuti, bila je u Ustavnom sudu, sad je u Upravnom sudu, i tu se ispoljila trgovina uticajem, zloupotreba službenog položaja i nesavestan rad u službi. Znači, trgovinom uticaja predmet majke je skrajnut da bi ćerka predlogom za lišenje poslovne sposobnosti majke krenula u borbu da majku praktično liši poslovne sposobnosti i da se dočepa te imovine. Mi smo na dobrom putu da to rešimo, mediji su izuzetno zainteresovani za taj slučaj, mi ćemo biti izuzetno pažljivi u postupanju, tako da mislim da ćemo vrlo brzo i to okončati, ali zašto sam ovo napomenuo? Iz prostog razloga što je danas na snazi veliki broj tužilaca i sudija koji upravo trgovinom uticaja rešavaju predmete, zloupotrebom službenog položaja i nesavjesnim radom u službi, a samo jedan član u krivičnom zakonu, 360, se odnosi na krivično delo kad sudija i tužilac to izvrši. Što se nikad nije dogodilo da bude procesuiran. Samo ću još napomenuti da u ovoj borbi mojoj ja sam tražio hapšenje petoro tužilaca zajedno sa Zagorkom Dolovac, republičkom tužiteljkom, koja se ne meša u svoj posao. Ona ne radi svoj posao, prima platu redovno, jeli, ide joj radni staž i jednostavno nikako nisam mogao doći do rešenja ko će njih da uhapsi. Ko će njih da uhapsi? Ko će tužioca da uhapsi ako je on načinio krivično delo protiv naroda ili protiv jednog građanina zemlje Srbije, a imamo materijalne dokaze upravo tih krivičnih dela, odnosno ne dela. Upravo naša praktično zalaganje je da upravo ovom individualnom odgovornošću, ako to uradimo, mi smo rešili sve u državi Srbije. Znači, imamo individualnu odgovornost,
ko izađe iz okvira Ustava i zakona, on će biti sankcionisan. Imamo ko će ih sankcionisati, znači sankcionisat će ih neko iz Ministarstva unutrašnjih poslova. Bez obzira da li je on Zagorka Dolovac, da li je on Tatjana Lagumđija, da li je on Dejan Rakonić, da li je on Zoran Vucelj ili Milan Kalac. Eto, ja protiv tih ljudi imam dokaze materijalne krivične njihove odgovornosti i zato našem narodu srpskom poručujem da se Ustav mora čuvati, ne sme se menjati Ustav, ali mora se ponovo otvoriti diskusija za dopunu Ustava samo u onom pogledu individualne odgovornosti ljudi koji su iz zakonodavne, izvršne i sudske vlasti. Jer ako se to uradi, mi smo rešili sve probleme u ovom društvu. Da ne kažem da sam naišao i na dobru volju određenih struktura iz Ministarstva unutrašnjih poslova, jer ja sam njima rekao, ljudi, pa ako su tužioci deo izvršnih organa vlasti, pa vi ste nadležni da nad njima sprovodite određene zakone i postupke, a ne oni nad vama. Jer šta oni rade? Oni su sada, praktično oni pišu optužne predloge i optužnice. Trebali bi da vode istragu, ali oni nisu osposobljeni za istragu, jer su pre, ne znam, 2 godine iz anglosaksonskog prava praktično naše istražne sudije je ukinuto, a anglosaksonsko pravo je u naše kontinentalno pravo uveden istražni postupak da rade tužioci. A tužioci nisu uopšte podobni, nisu obučeni za to. I, molim vas, moraju se sudije i tužioci praktično proveravati, njihovo moraju imati licencu, kao i lekari, kao i profesori, kao sve ostale profesije. Kako može, na primjer, neko, i lepo je, na primjer, vi radite, dobijate platu, ne odgovarate. To mora narod da zna. Znači, tužioci i sudije ne odgovaraju za svoje postupke. A kako možemo tužioci i sudije da u jedan koš stavljamo tužioci sa sudijama? Pa to ne ide. Pa to nema nigde u svetu. I zato sam, kažem, mi smo na dobrom putu, mi ćemo se boriti koliko možemo. Ja ću još jednom ponoviti svim instancama u državi šta treba da urade i jednostavno nećemo odustati od te borbe. Inače, mogu vam reći da veliku podršku i veliko prijateljstvo i udruženje ima sa prijateljskim saborom Svesrpskog spasenja, sa unijom, Vojvođanskom unijom preduzetnika, zatim sa mnogim udruženjima u Srbiji i okupljamo ljude i narod koji svakim danom sve više postaju svesniji problema sistema i praktično nastojanja da taj sistem prilagodimo potrebama naroda, jer ovaj narod praktično je toliko ugrožen da je ovo najmanje što možemo učiniti za njega. Ja moram da vas pitam nešto, rekli ste sada, spomenuli ste taj slučaj, jedan od ta dva zanimljiva slučaja. Ako je sve to obrazloženje složeno, kako je onda došlo do toga da taj čovjek bude osuđen? I da ako je sve protivno, jednostavno, sve govori da nije on, kako je došlo do toga da ga osudi? Pa trgovina uticaja na zloupotrebom službenog položaja i nesvesnim radom u službi. Znači, sudije su praktično načinile krivično delo organizovanog kriminala i mi ćemo upravo u ime tog čoveka praktično krivičnu prijavu dati. Da li će tužioci reagovati da svog kolegu kazne, to čisto sumnjam, ali to može da ide i dalje do Strasbura, nažalost, i do Saveta Evrope, koji nisu neki garant ostvarenja prava i pravde, ali vredi pokušati. Vredi pokušati. E sad, ako sam ja vas dobro razumeo, vi se zalažete za to da jednostavno ne dođe do referendumske promene, referendumskog odobrenja, aminovanja, da tako kažem, promene Ustava. E sad moram da vas pitam, malo pre ste spomenuli da narod nema vlast. Tako je. Pa dobro, ali zar nije kontrola vlasti, zar nije neposredna, nema je, tako kažem, vlast upravo to i odluka naroda upravo referendum. Jasno.
Ako mi njima, ako smo protiv referenduma, kako smo onda za vladavinu naroda? Jedna stvar je u pitanju, da li je to nadgledani referendum ili ne? Dobro, uvek neko gleda, morate da priznate. Nikad nije bilo da nije nadgledan. Ali ovo, znate kako, kao na primjer na izborima, od izbornog mesta gde se ovaj, vrši izbor, jeli, gde ljudi glasaju, do Republičke komisije je dalek put. I onda ovaj, dolazi tu do niza ovaj, nepravilnosti koje praktično se stavljaju po tepih. I onda dolazimo do praktično neke odluke koja ne pogoduje narodu ili koji nije, na primjer, glasao. Ajde da ne grešimo duš, ajde da budemo možda malo i naivni, pa da kažemo, ajde u redu, ićemo i zato da uradimo to. Međutim, Ustav ne bi smeo da se menja svakih 10 godina. Pre 10 godina mi smo menjali Ustav, sad opet menjamo Ustav. Pa to je neozbiljno, znači to nije ozbiljna država. Pazite, Ustav je fundament sigurnosti vladavine prava jedne države. A ako mi ovako nastavimo, bez individualne odgovornosti, zašto, na primjer, tužioci, sudije i određeni političari nemaju odgovornost? Znači, on dođe s vlasti, pobegne iz države ili ne znam ni ja šta. Evo, vi imate niz primjera gde, na primjer, bivši ovi, bože, guverneri, na primjer, Narodne banke ili šta znam, gde su sad oni? Oni su u nekim evropskim sadržajima i dobijaju, uhlebljeni su i deveto koleno su obezbedili. Dobro, to je logično, s obzirom da su bili veliki stručnjaci, tako da je... Pa gde je, na primjer, Svilanović, Labus, ovaj Mickey Mouse i šta ja znam, ovi ostali, pa je Patkovi i tako da. Dobro, ne, za ovog malog se zna, za dete Lazu se zna da se vrati u školu, pošto on nije bio završio školu, zna da se da je otišao da se doškoluje. Pa to... Pa, nažalost, verujte, ja sam završio državni fakultet i sudijski ispit imam i 35 godina iskustva iz pravosuđa i jako mi teško pada kad vidim kolege koji zaista nisu na nivou svoje struke i nisu na nivou pre svega moralnih vrednosti, nisu na nivou rodoljublja i nisu na nivou nečega što se podrazumeva da treba da urade za svoju decu. Evo sad ću vam dati jedan primjer. Ja sam bio u 2 navrata na televiziji Kopernikus kod Đukanović vlade koji je bio tada predstavnik skupštine kada smo mi na okruglim stolovima bili. I ja sam Đukanović vladi dao i Martinoviću Aleksandru ovako na ćirilici napisan tekst sa problemom društva. Možda ih je to zbunilo, niste treba ćirilicu. Da, da, i sa problemima društva i rekao sam kako da rešimo to. Nema problema. I kad sam ja gostovao na Koperniku, su još tu na YouTube možete vidjeti, Đukanović je rekao, ako je to tako, ja ću obe ruke da podignem, da glasam za to, jer imam 4 dece. Kad sam ja došao, on je sada predsednik Odbora za pravosuđe, državnu upravu, lokalnu samoupravu. Advokat je, novinar, član Državnog veća tužilaca, član Visokog savjeta sudstva i poslanik. Je, zaboravili ste i Moler. Da, dobro. To je van ugovorna aktivnost. E sad vidi ovako, sad šta se dešava? Ja zovem, reko molim vas, dajte bar odgovor na ovo što sam dao. Jao, pa ne možemo, pa čekajte, vama se sada obraća Visoki savet sudstva, Državno veće tužilaca i daje predloge novih sudija i tužilaca. Vi ste dužni, kao jedini filter između naroda i pravosuđa, da odreagujete i da kažete da li je Petar Petrović koji je predložen da bude sudija ili tužilac podoban za to? Da li mu možemo dati zeleno svetlo? Kako se to proverava? Proverava se kakve ocene ima, da vidimo da li u Ministarstvu pravde pritužbe, odelenje pritužbi ima notiran neku pritužbu protiv njega, to nikad niko nije radio, a pritužbe nemaju sankciju, znači puj pike ne važi. Pa zašto taj odbor za pritužbe postoji uopšte u Ministarstvu pravde? To sam ja pitao ministarku pravde današnju. Upravo u Skupštini kada sam se obraćao narodu i javnosti. To ima snimljeno. E sad, ja očekujem prijem kod ministarke pravde, pa ću tražiti, ukoliko oni
Zaista te pritužbe koje sam ja sam 450 obraćanja imao tužilaštvu i pravosuđu, ništa, kao da si bacio u vetar, kao da si bacio u koš. I praktično, tada, kada se to proveri, onda se vidi, ovaj može da dobije zeleno svjetlo, ovaj ne može. Pa kaže, ovaj ne može da bude biran, a ovaj može. Ili, ukoliko je neko biran pa radi već dugi niz godina, onda pritužbe kažu, molim vas, ovdje ima jako veliki broj građana koji daju pritužbe materijalnim dokazima, on mora da se razreši dužnosti, nije podoban i dostojan da obavljanje te funkcije. To do sada se nije dogodilo. Nikada. Znači, nikada se nije dogodilo. E, zbog toga mi smo uporni i mi ćemo ići do kraja i ja ću, evo, sada ispred udruženja da sve instance ponovo sa ovim, da ih obavestim i da im predložim da se praktično nova komisija sastavi od zaista eminentnih stručnjaka ustavnog prava, zatim tu komisiju moraju da sačinjavaju predstavnici udruženja građana, odnosno naroda, da se dijagnostikuje pravo stanje stvari i da se da rešenje i onda u tom smislu da se donese nešto što će odgovarati narodu. A ne, narod se ništa ne pita, ovo se sve po automatizmu radi i šta se dešava, šteta ogromna nastaje za narod, narod ne može da dođe do pravde, do prava, ne može da ostvari svoje pravo, iako ima, na primjer, materijalne dokaze i činjenice koje ukazuju, na primjer, da je pravo povređeno, ne može da ostvari svoje pravo. I što je jako važno, ovdje kod nas imate stotine hiljada predmeta koji traju više od 10 godina i desetine hiljada predmeta koji traju više od 20 godina. Znači, taj sudija i tužilac koji dozvoli da taj predmet toliko traje, taj ne bi smio da prođe pored suda, ne da uđe u sud. S verom u Boga, što bi rekli, valjda će nam i on pomoći. Dobro. Bilo bi lepo da nema tog referenduma, ali referendum je raspisan, bit će 16. januara, to sad više nije pitanje. Da, da. Sa druge strane, to da se mi ne lažemo, i rezultati su skoro pa izgledni. Da, da. Šta je ono najgore što možemo da očekujemo već 17. Pa, ako se referendum, mislim, ako prođe to na referendumu, onda će ovako, četvrta grana vlasti, znači mi imamo izvršnu, sudsku i zakonodavnu, četvrta grana vlasti bit će tužioci. Oni će biti podignuti na nivo inkvizicije ili kao nekadašnje KGB u Sovjetskom savezu, odnosno Rusiji, kad je bio Stalin na vlasti. Ili kao što imamo danas naciste u Americi, ali to je druga priča. Tako je, to je joho. To je tako. Tako da, ja jedino se nadam da će biti verovatno malo više pameti da se to povuče. Dobro, nemojte se u Srbiji u pamet uzdati, to u poslednje vremene stanuje kod nas. Znači, šta je ono što nas očekuje od 17. 18. Pa jedino može, ja ne bih voleo da se nešto, jer dosta je bilo ratova, dosta je naroda izginulo toliko. Ja ću sve uraditi da iskažem volju naroda, kao što sam ovo uradio. I jedino možemo očekivati da narod, praktično, da narod odreaguje. Jer vidim da je narod dogorelo. To je jedino rešenje. Da na neki način mirno, da sada mirno, jel? Ja imam i drugo rešenje, samo ne bih ga sad ovdje iskazivao, ali ipak instrumentima sistema, ajde da idemo do kraja i svešću ljudi koji trebaju da budu svesni i odgovorni, kako da kažem, da imaju te moralne vrednosti, ali znate šta, jako veliki broj ljudi je na mestima koja nisu sposobni, praktično ne znaju da rade svoj posao. Mnogi ljudi ne znaju da rade svoj posao koji su na odgovornim mestima u državnim organima. Zašto to govorim? Pre svega nisu završili državne fakultete. Drugo, nemaju radno iskustvo. Treće, nemaju kreaciju. Četvrto,
nemaju neke... Evo, ja ću vam samo još ovo reći za udruženje građana. Mi smo 5 zakona napisali. Jedan zakon je usvojen, to je Tamarin zakon protiv požarne zaštiti. Zakon o civilnoj zaštiti smo napisali. Civilna zaštita praktično postoji na papiru, ali konkretno ne postoji. Dođe neka poplava, ne znam, nešto, ovi dolaze u patikama jer nemaju ljude i nemaju sredstva. Druga stvar, dali smo predlog zakona za obavezno osiguranje stanova i kuća za 6 rizika, i to za zemljotres, izliv vode, poplavu, požar, udar groma i grad. Od 100 do 300 dinara mjesečno. Znači da to bude obavezno, kao kad se automobili obavezno osiguravaju. Pa će onda reosiguravač da plaća ogromnu štetu, na primjer, koju zemljotres, ne znam, i tako dalje. To je bilo reči od 2014. godine, kada je bio tu Predrag Marić, on nije više među nama, on ima najveću odgovornost za to. Neko je laka zemlja. Ali mi smo trebali 30. januara u Plaza Crown hotelu da to uradimo. 3 dana pre toga Marić nazove i kaže moramo pomeriti zbog izbora. Dobro. Prošli su izbori, došao je ciklon Tamara Obrenovac i ciklon Branko Obrenovac. Znači da smo mi tada to uradili, reosiguravač strane bi platio 1,5 milijardu evra, a ne mi da idemo okolo i da tražimo, da molimo. Zatim, elaborat o javnim i javno-komunalnim preduzećima sam napisao, gde sam iskazao da nijedno komunalno preduzeće ne može da ima gubitak i na način na koji to treba da se radi, da ne bi došlo do gubitaka i tako dalje. Međutim, šta da vam pričam? Kako može da se nešto uradi ako vi imate, na primjer, u pogrebnom preduzeću, pored direktora, 5 savjetnika? E, to je ovako vrlo interesantno. Pored toga, pokrenuli smo postupke za izmenu katastra i u ministarstvu građevine i saobraćaja naišli smo zaista na nekoliko izuzetnih ljudi koji su vredni pomena i koji su, vidim, profesionalno podobni, nisu otišli u inostranstvo. Zahvaljujući tome što nisu otišli u inostranstvo, mi imamo sada tu šansu da nešto uradimo po pitanju katastra. Što se tiče ostalih stvari, zdušno radimo na... Ja sam krivični zakon napisao pre nego što se desio zločin sa ovom malom što je stradala, ova Tijana Jurić, da. Ja sam napisao takav zakon krivični i imam i dokaz o tome, imam broj pod kojim je zaveden i tako dalje. Gde sam predvideo smrtnu kaznu, gde sam gradirao po težini vinosti krivičnih dela i tako dalje, i rekao sam nije to delo, nego to je nedelo. I sav taj krivični zakon treba, odnosno to sve što treba narod da se upozna i da na svim šalterima organa, državnih organa uprave i lokalne samouprave treba to da stoji, da ljudi se upoznaju i tako dalje. Moraju. Pazite, mi ovde u državi Srbiji nemamo prevenciju, nemamo edukaciju, jedino represija. Kako to sprečiti? Prvo, ima logike to što imate po 5-6 savjetnika na grobljima, zato što istorija nas uči da je svaki direktor groblja potencijalni predsjednik države sutra. Pa... Drugo, slažem se sa vama da takvi monstruozni zločini treba da bude sankcionisani. Međutim, mi smo sad u jednom vrlo interesantnom paradoksu, a to je da Evropska unija i ovi potpuno uvrnuti ludački zakoni i raznorazne slobode jednostavno pomalu, da tako kažemo, postiču takav vid ponašanja. Tako da, teško je to izgurati. Kako da ne? A i generalno, sve o što pričate nekako mi deluje utopijski, zato što sve se zasniva na nekom konzervativizmu koji danas jednostavno nije u modi. Ali upravo ove nove vrednosti što Evropska unija nama prezentuje i plasira, utiču na razbijanje porodice, na razbijanje svih onih, pre svega na razbijanje kulture. Evo, ja imam praktično i saznanja da
određene kulturno-umjetnička društva koja su praktično čuvari naše tradicije i naše kulture, ne daje se po dinara za njih. Ja znam, možda je to tvorevina prethodnih sistema, ali međutim, veliki broj mladih ljudi koji je tu apsorbovan, odnosno angažovan, treba im dati šansu, jer tu je i socijalizacija u pitanju, tu je velika stvar da stvaraš čoveka koji je potreban u društvu, ne? Da stvaraš, ne znam, reality programe i ne znam, takve gadosti koje na televiziji se pojavljaju. Ja ne gledam inače program televizijski uopšte, ali sam posvećen ovim problemima i jednostavno učinit ću sve da ovo, bar još koji zakon bude usvojen, ali najvažnije, još jednom ponavljam, individualna odgovornost koje nema. Znači, individualna odgovornost mora, znači, tužilac i sudija koji izađe iz okvira zakona, pa on je već samostalan i nezavisan u svojim odlučivanjima. Pa ako je samostalan i nezavisan, on ne može da interpretira zakon i ustav, on mora da ga primeni. Ako ga ne primeni, pa daj sankciju. Daj sankciju, nema je. I onda šta se dešava? Dešava se da čovjek ne može da dođe do pravde, ajde ide u Strasbur i to je, i Strasbur je problem, tamo imamo i saznanja da nas baš onako obstruišu i vrlo negativno stavljaju prema nama, zato što smo, ne znam, nija prikazani kao da smo arsuzi, a ne. Tako da, kažem, mi ćemo učiniti sve da još veći broj udruženja upoznamo, da se organizujemo, da taj narod shvati da jedino slogom možemo nešto uraditi i normalno sinergijom, koja je jako potrebna sad u ovom vremenu. Sinergija koja čini da se sve ono što se daje pred nama postavi da se realizuje, ali sinergija zdrava koja će dati, koja se zasniva na praktično rodoljublju. To je prvo. Kažite mi, sve ovo što nabrajate, to je opet, kažem, zaista svako normalno bi stao iza toga, međutim, prvo imamo problem što, kako ćete uvedeti red u katastru kada mafija raznorazna vlada katastrima? Imam rešenje za to. Moje prvo pitanje zapravo je trebalo da bude, i hteo sam da vas pitam, ko vlada Novim Sadom? Eto, vi se bavite time, pa me živo zanima. Ja pravo da vam kažem, sad vlada, ja znam koji gradonačelnik, zamenik gradonačelnika, da je to partija na vlasti, jel, i tako dalje. Dobro to, mislim, znate šta sam vas pitao, ako ja sam malo, evo ja ću vam reći, znači, ne znam, Šiptarka, takozvana ova građanska mafija, vlada Beogradom, na primjer, evo. Evo, ko vlada? Šiptari vladaju Beogradom. Ko vlada Novi Sad? Ja sam... Mi živo me zanima, sigurno vi znate, no ste dana kopka. To će da kaže predsednik Unije, vojvođanskih preduzetnika, ali zašto ja to govorim? Zašto kažem? Iz prostog razloga, zato što sam bio sa ocem Brankom, otac Branko je iz crkve jedan divan čovjek koji zemlju živih vodi, mušku i žensku varijantu, to su ljudi koji i deca koja su zavisnici od droge, alkohola, kocke i tako dalje. Mi smo bili tamo i moram vam ovo reći do kraja, jer ja sam pitao, predstavljan sam bio, ja i Aleksandar Begović iz Sabora Svesrpskog spasenja, mi smo se predstavili i onda su oni nama predstavljali. I sad, ovaj iz Novog Sada 15 godina, onaj, ne znam, 14 godina iz Mitrovice, ovaj i tako dalje i tako dalje. I bilo je nekoliko porodičnih ljudi koji su alkohol, ne znam, i tako dalje. Ja sad pitam ovu decu, droga je u pitanju, rekao, pa gde vi nalazite drogu? Ja sam u Novom Sadu toliko godina, ne znam gde nalazite. Oni počeli mi se smeju. Ali verujte, najiskrenije on to kaže. Ali predsednik Unije, Unije preduzetnika Vojvodine i bukvalno naš prijatelj i brat iz Sabora Svesrpskog spasenja, oni sigurno znaju to, jer ja sam u tolikoj meri ovde opravan time da, evo, mogu vam reći da kad smo bili u Biji sa
nekolicinom ljudi i udruženja. To je praktično Ana Pejić Mirkova iz Rume organizovala. Ja sam onda pitao i njih, bi rekao, da li ste vi registrovani za kriminal i organizovani kriminal? Kaže, jesmo. E, pa evo, ja sam vam dao dokaze, materijalne dokaze krivičnih organizovanog kriminala, pa molim se, reagujte, ukapsite te ljude. A ovi kaže, ovako me gledaj. Znači, to moramo rešiti. To ne može tako. Zato ja kažem, nemojte mi zameriti, ja ne znam, ja sam video Parović, gospodin Parović, sa njim se isto znam, ja sam bio u Žavlju da platim neku struju i kaže mi onaj dečko što mora, pošto sam imao neku kuću od zemlje, neki 40 kvadrata u Čurugu i sad treba sad da se izmesti na ulicu. Ja kažem ono, evo godinu dana i prošlo, niko ništa ne reaguje, rekao šta ćemo da radimo. Pa kaže, ja ovo ne znam, ovdje u Novom Sadu, preko daj, mogu ja Parovića zovem. Pa Parović je tu, kaže, ovdje u kanadu, i tu je tu, ajde. Ja odem kod Parovića, a njega skrajnuli u neku tamo kancelariju, strašno. I kaže, nisam ti ja taj, rekao, znam što je se sve razumem, nema problema, dok što se vidim, nisam problem, i tako. E sad, ja ću ovim i da zaključim, pre svega pozdravljajući gledaoce, ja bih molio da podrže rad udruženja koji imaju cilj da rodoljubljem i svojim nesebičnim radom koji ne naplaćuje, znači mi smo udruženje neprofitabilno i nemamo nikakvih, mi pomažemo isto kao i što imate i humanitarne organizacije koje pomažu ljudima. Znači ovde je sada princip, odnosno težište, da se praktično nova ekipa sakupi od eminentnih stručnjaka da kaže svoje mišljenje zajedno sa narodom i da narod bude taj nosilac vlasti kao što piše Ustav i kao što pišu svi ustavi, a sada to nije slučaj. I da se prevencija i edukacija sprovedu, a ne represija samo, i individualna odgovornost koja je preko potrebna nama, onda ćemo doći do nekog civilizovanog društva koje našim budućim generacijama obezbeđuje, ako ništa drugo, bar jedan pristojan život i mogućnost da dođu do pravde na jedan regularan način, gde će svi ovi ljudi koji su iz izvršne sudske i zakonodavne vlasti raditi svoj posao, ne izlazeći iz okvira zakona i ustava, nego primenjivati zakon i ustav, a ne interpretirati. Spomenuli ste pravdu. Kako? Spomenuli ste pravdu, rekao malo. Da, da. Kako biste definisali pravdu? Pravda ne žmuri, ona gleda. To je dovoljno. 16. imamo referendum. Posle nekih 2 meseca imat ćemo izbore. Ja moram da vas pitam, pošto vi ste čovjek sistema i borite se upravo unutar sistema da nešto promijenite, da li vidite koja bi stranka na izborima mogla da zastupa to što vi pričate, ili koja vam je blizu srca, kad već niste li da mi kažete ko vlada Novim Sadom? Ne znam, ali verujte da ne znam. Majke mi ne znam. Rekao bi otvoren, ja sam otvoren. Mislim, nemam nikakvih uzla i neki udar. Ne znam, verujte. Jedino, zašto sam Parovića pomenuo? Zato što je on otkrio onog ispred kafana što je izubio onog čoveka, izlomio ga. Ja sam zino, ja sam njemu onda se javio i prosto se zgranuo. Nisam znao kako da reaguje čoveče u Novom Sadu, u srpskoj etini, da se tako nešto događa. To je strašno. A vidim da se gradi. Dosta ima iz Bosne para se prebacuju, ne znam, nije očisto para, jako se puno grade. Koja je opcija, znači, politička neka od postojećih, da kažemo, bliska vašem nekom shvatanju, ili ako nema postojećih, da li ima neka u najavi koja bi bila? Ja bi, pre svega, želeo, to je moja želja, da javni servis Srbije bude servis svih građana, što nije trenutno, jer ja sam evo koliko puta se obraćao generalnom direktoru da mu iskažem ove probleme koji se tiču njega.
tiši njegove dece i porodice i svega. Dobro, on bi verovatno našao načina da izađe iz problema, ali ovaj, njegovi rođaci ne bi. Sigurno. Ali jedna stvar je sigurna. Voleo bi da ljudi koji nemaju materijalni interes, a koji imaju na pameti zemlju Srbiju, kao Srbiju, kao državu naroda srpskog, koji će pre svega princip reciprociteta ovaj, uzeti kao primaran, jer kako nama tamo, tako njima ovde. Znači, i da bude praktično državljanstvo to, jer vidi, imate Amerikanac, kaže, on je Srbin, Amerikanac, ali srpskog porekla. Pa dobro, on je ovde Srbin, ali je bušmansko porekla, nema problema, ali dajte to da uradimo. A ne da bude ovde, ne znam, te neka zajednica, sad će doći ovi iz Afganistana, pa će kaže, mi smo manjina afganistanska, mi ćemo sad ovde i onda će oni ovaj, dobiti neku autonomiju, onda opet Republika u udri i tako dalje, i onda dođe do prekrštavanja, dođe do zatiranja naših manastira, dođe do svega koje praktično nema veze s mozgom i onda šta treba mi da uradimo? Ja jako zameram svim vladama, svim vlastima zadnjih 30 godina. Mi smo imali jednostavno mogućnost da naš ustav, koji je okej bio, da mi jednostavno branimo te teritorije Metohije. Pa vidite da se Metohija ne pominje. Zašto? Što se Kosovo i Metohija ne pominje tako, nego samo Kosovo, pa ne može tako. Mislim, to je pre svega zatiranje naše kulture. Uništavaju nam crkve, uništavaju nam i mi ćutimo. Ja sad, ne znam, sad vidim da su Amerikanci i ovi Nemci počeli tamo da hapse po, nažalost, naše ljude koji su upetljani u neke probleme, ja to razumem, shvatam šta je u pitanju. Ali kao jedan običan građanin, jeli, koji nema mogućnost, ovaj, osim oružjem, jeli, da reagujem i ovaj, da delujem, ovaj, meni je jako žao, jer, pazite, opet će pasti ljaga na naše ljude. Šta ako dođe neka opet afera ovaj, koja će opet načiniti neku negativnu sliku o ljudima, o vama, meni, njemu i tako dalje, o ljudima koji su tu i koji su gledaoci, na primjer, o nama Srbima. A mi smo Srbi pre svega druželjubiv narod. Mi smo konstitutivan narod. Mi imamo tradiciju, ogromnu tradiciju. Imamo Dušanov zakonik koji, čije su određene stavke ugrađene u običajno pravo engleske. A mi to ne radimo, pa imamo zakon Svetog Save. Ja ću ga sad dobiti za koji dan. Ovaj, to mi je obećalo, ovaj, obećao je jedan moj veliki prijatelj i kum. Mi smo se kumili, bili smo zajedno u armiji, sveštenik iz crkve Svetog Marka. Tamo oni imaju u toj biblioteci upravo to i ja ću ovaj, biti toliko, sretan sam eto što ću moći i to da proučim. Ali šta hoću da kažem, naša civilizacija ovaj, je daleko i mi sa ovih prostora smo stariji narod od svih naroda u Evropi, maltene. Od svih naroda, tu govorim i o Rusima i tako dalje. Ima još tu neki koji su ovaj, u tom smislu, ali mi smo stariji narod od Australijanaca, stariji smo i od Amerikanaca, od Amerike, od tih prostora. I s tim u vezi je jako važno da upravo ovo što sam rekao, a nema mnogo toga, znači individualna odgovornost, primena zakona i ustava, i nema šta drugo. Nema šta drugo. I prevencija i edukacija, a ne samo represija. Eto, to su neke stvari koje su jako važne za naše društvo, koje ako se to uradi, mi smo sve rešili. Sve smo rešili. Nema nikakvih onda problema i garantujem da će ovde biti blagostanje u tom smislu. Jezda je malo ovaj, to, kao što ste vi dobro rekli, malo to zvuči malo nestvarno, zato ako imamo ove uslove u vidu, ali ja sam veliki optimista i radit ćemo na tome zajedno, ne samo ovaj, ja, nego ovaj, veliki broj ljudi koji je okupljen oko te iste ideje
i čovjek sam ne može da radi, to je činjenica, i samo možemo zajedničkim trudom da svu ovu negativnost i svo ovo zlo oko nas otresemo i da našoj desi obezbedimo to civilizovano društvo. Zaista je to, verujte, zato živim, ja sam to ćerki moje bukvalno obećao, evo vidite, to je ono. I ovde je bila i manekenka i tako dalje, i novinarka, i tako da radim u njeno ime, i to sve što radim, kažem opet, ne naplaćujemo nikom ništa, pomažemo svima. Javljaju nam se ljudi iz Bosne, iz ocelanih republika, odavde ljudi koji su u nemilosti, svima njima pomognemo. Malo je to sad i opterećenje, jer ti moraš da pišeš za kompjuterom, pa onda da im se to sve, pa osmisliš, pa napišeš, pa onda mora da prenoći malo, da to se slegne i tako. Ali velike, velike smo stvari uradili, ja mislim da ćemo, molić Boga, ovo dovršiti. Imamo mnogo komunikacija. Ali, kažem, trom sistem koji praktično ti ljudi iz državnih organa uprave i lokalne samouprave nemaju međusobnu komunikaciju dobro. I onda dolazi do određenih kuršlusa i nesuglasica, a to sve ide preko leđa naroda. Prema tome, radimo da individualna odgovornost da se uspostavi, stari ustav da ostane na snazi i da se, ako treba novi ustav, novo poglavlje otvori, u tom smislu da se komisija nova oformi, gde će najeminentniji profesori ustavnog prava doći u obzir, narod i ostali koji ovde žive, da iskažu svoje probleme, da bi se oni utkali u novi taj ustav koji će odgovarati potrebama naroda, a ne na ovakav način da se tim ustavnim amandmanima daje vlast, četvrta vlast, tužiocima koji nisu sudije, koji su činovnici, a praktično dobijaju status inkvizitora, kao u srednjem veku, i onda vi nećete biti sigurni na svom pragu. Ja vam se najlepše zahvaljujem na svemu. Neka onda poruka za kraj bude, ako ne želimo da se, iako živimo sada u zlatnom dobu, iako naš predsjednik tvrdi da je za vreme Turaka bilo bolje i da je Murat bio veliki vojskovođa i veliki šmeker, da nam se ipak ne bi vratilo u tursko vreme kada te kadija tuži i kadija te sudi, ako sam vas dobro razumeo, jer ćemo to dobiti, dovoljno što imamo ove fine, što bi u onom crtanom filmu rekli, prijateljske, tako zove ovo što nam, što isterio iz stana, gleda je to? E da, dovoljno što imamo prijateljski nastrojene izvršitelje koji besomučno i bez ikakvog smisla sprovode te teror, dobit ćemo novu vrstu terora. I recimo da poruka za kraj bude, izađite 16. januara i zaokružite ne. Tako je. Da se u što većem broju ljudi izađu, jer jednostavno, ako pristanemo na to, to će biti još jedan kamen oko vrata i ovako oslabljeno vrata. Jest. Jer vidite, narod će onda ispasti ovca. Znaš, narod je... Kao i obično. Pa da, to je... Ali mi koji, eto, ja mogu samo da dam obećanje da ću sa svojom ekipom i sa svojim ljudima, prijateljima, određenim asocijacijama, udruženjima, unijama, raditi na tome da sve ovo ispravimo, a ne može ni ovo do veka.